A vi ste izabrani rod, carsko sveštenstvo, sveti narod, narod koji pripada Bogu. 1. Petrova, 2. glava, 9. stih. Da li ste se bilo kada osjećali neprimećenima? Možda vam može pomoći nova odeća ili drugačiji stil za neko vreme. Ali ako želite trajnu promjenu, naučite sebe da vidite onako kako vas Bog vidi. Isaija 61.10 kaže: Ushićen sam vrlo u Gospodu, kliče duša moja u Bogu mome, jer me je odenuo haljinom spasenja. Ogrnuo me je plaštom pravednosti, kao ženik kad na sebe venac stavi i nevesta kad se nakitom ukrasi. Da li se vaše samovrednovanje ikada poljulja? Kada se to desi, setite se svoje vrednosti. Vi naime znate da od svog ispraznog načina života koji ste nasledili od svojih očeva niste otkupljeni propadljivim srebrom ili zlatom, nego dragocenom krvlju Hrista koji je bio kao jagnje bez mane i nedostatka, kaže Petar u prvoj poslanici, 1. glavi, 18. i 19. stihu. Izazov je zapamtiti to, razmišljati o tome, fokusirati se na to, dozvoliti njegovoj ljubavi da menja način na koji posmatraš samoga sebe. Ne zaboravi, ti si toliko vredan Bogu da je poslao svog sina da umre za tebe, zato što je samo njegova žrtva mogla da te spase od sigurne propasti. Da li te to saznanje ohrabruje? Razmišljaj o Božjoj ljubavi i na koje načine se ona pokazuje u tvom životu.